Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dajte vina. U redu, gospodine, želite li crno ili belo? Dajte vina, hoću vina. Jel biste možda htjeli da vam ja preporučim? Dajte vina za sto. U redu, gospodine, donećemo najbolje što kuća nudi. Želite li još nešto uz to? Dajte vina. Želite još vina? Hoće srce da se napije. Evo, izvolite, gospodine, vaša vina. Samo daj vina. Kada završite s tim vinom, donećemo vam još. Daj vina, hoću vina. Nažalost, ne smemo da donesemo treću flašu dok se druga ne popije. Nemoj da lažeš, daj vina. Gospodine, dobili ste vino. Kad popijete to, donećemo vam još. Moj cigane, daj vina. Gospodine, stvarno nema potrebe za takvim rečnikom. Zavole me, daj vina. Neću da vas uslužim ako mi se tako obraćate. Duvačka, cigane, daj vina. Evo ti vina, evo ti, da Bog da se udavio! Zdravo mi, sam šehaj, vidimo se!